Dobroveče. Danas se obeležava Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, praznik koji je ustanovljen 2020. godine. Simbolično je izabran 15. septembar, dan kada je srpska vojska probila Solunski front i taj događaj se smatra jednim od onih koji je odredio tok Prvog svetskog rata. Tako nešto nije moglo da se uradi bez nacionalnog jedinstva. Upravo zato sam izabrala da na dan zastave razgovaramo o nacionalnom jedinstvu. Povod je svakako sednica Skupštine Srbije koja je održana utorak i sredu, kada je na dnevnom redu bila rasprava o Kosovu i Metohiji u kojoj je učestvovao predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. Šta smo tokom ta dva dana čuli? Da li je sednica približila one koji se politički teško mogu složiti na bilo koju temu? Da li postoji državno jedinstvo kada je reč o Kosovu i Metohiji? I da li se u 21. veku i dalje možemo oslanjati na mitove ili je neophodno realno sagledavati situaciju? U narednih sat vremena ovome ću razgovarati sa Milenkom Jovanovim, članom predsedništva Srpske napredne stranke i šefom poslaničke grupe Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve i Boškom Obradovićem, liderom Srpskog pokreta Dveri i šefom poslaničke grupe Dveri. Dobroveče. Dobroveče. Hvala vam što govorite za Euronews. Hvala vam na poziv. Pa evo, kao što sam rekla, dakle, u najavi danas obeležava Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. U Skupštini u prethodna dana raspravljalo se upravo jednom od najvažnijih nacionalnih pitanja, to jeste Kosovo i Metohija. Dakle, da li smo mi u Skupštini videli jedinstvo, gospodin Jovanov? Ne. Ne, propustili smo priliku da pokažemo jedinstvo, propustili smo priliku da u jednom dosta složenom trenutku za našu zemlju i za naš narod, za u jednoj složenoj situaciji u kojoj se nalazimo, baš po pitanju Kosova i Metohije, pošaljemo jednu poruku koja bi bila dobra u ovom trenutku i kada su u pitanju Srbi na Kosovo i Metohiji pre svega, ali i međunarodna zajednica prosto da vidi da u Srbiji postoji jedinstvo i jedinstveni stav oko te teme. Imali smo na dnevnom redu jedan dokument koji u principu nije problematičan, rekao bih, ne govori o nekim koracima oko koje je trebalo se raspravljati da li ćemo u ovom ili onom pravcu da idemo i mislim da je to moglo da bude usvojeno i da se pošalje poruka. A šta nam je taj dokument pokazao? Pokazao dakle, šta je ono kao građani, šta smo mi mogli novo da saznamo? Po principu, iz tog dokumenta, ako niste pratili politiku o Kosovo i Metohiji, ste mogli da saznate sve ono što se dešavalo u periodu na koji se dokument odnosi. Ali ako ste pomno pratili događaje na Kosovo i Metohiji, sve ono što radi Kancelarija za Kosovo i Metohiju, vlada Srbije, nije bilo ničega da vas iznenadi, jer je to samo hronološki i po temama sačinjen izveštaj o prethodnom nekom periodu. Tako da u tom nekom kontekstu ovo je zaista bila dobra prilika da se okupimo oko nečega. Znate, ako neko kaže da smo 15. septembra sedeli u studiju na Novom Beogradu u Euronewsa, onda se to desilo. Dakle, to glasali vi za ili protiv, kako da glasamo protiv toga ako smo sedeli u tom studiju? Dakle, to je suština. I mislim da smo tu priliku propustili, nažalost. I ono što je posebno bilo problematično, to je da su albanski mediji, onako kako se to kaže danas, u real time-u, dakle, istovremeno pratili, u realnom vremenu pratili tu sednicu i sladili se, radovali se nekim govorima i tako dalje. I to je ono što je sporno. U redu. Gospodine Obradoviću, dakle, zašto, recimo, vaš pokret nije podržao onda ovaj dokument, s obzirom da je on pokazivao to šta se dešavalo u prethodnom periodu, kada kažemo prethodni period, misli se od juna 2021. godine do 1. septembra 2022. Evo, ako dozvolite da prosto ukratko oslikam i te pozitivne i te, rekao bih, negativne strane ove sednice. Mislim da je pre svega izuzetno važno što je došlo do ovog skupštinskog zasedanja na ovu najvažniju nacionalnu i državnu temu. To je bio naš predlog još sa konstitutivne sednice od 2. augusta. Tražili smo posebnu sednicu o Kosovu i Metohiji, tražili smo da prisustvuje predsednik Republike i do toga je došlo. To je izuzetno pozitivno. Ja lično smatram da je to bila dobra sednica, da je bila ozbiljna rasprava, da je predsednik bio spreman i da trpi kritiku, da čuje drugačije mišljenje, da smo imali mogućnost da svi kritikujemo aktuelnu vlast, da predstavimo svoje alternativne politike. I to je, čini mi se, ono što je potrebno srpskom parlamentarizmu, ta vrsta javne rasprave. Šta je bio problem oko čega se očito nismo razumeli? Prva stvar, taj izveštaj koji govori o pregovaračkom procesu koji vodi vlada Republike Srbije zajedno sa predsednikom Republike je zapravo izveštaj o rezultatima toga pregovaračkog procesa koje su po našem mišljenju negativni. Dakle, mi nismo mogli da glasamo za jedan takav izveštaj koji je po našem mišljenju posledica jedne pogrešne kosovske politike koja je donela samo poraze u tim pregovorima gde su Albanci dobili sve što su tražili i primenjeno je sve što su
tražili, a sa druge strane država Srbija nije dobila ništa ili ono malo što je dobila to do sada nije primenjeno. A zar nije najvažnije ono što smo mogli da čujemo od predsednika Srbije da, recimo, nikada neće priznati ni formalno ni neformalno nezavisnost Kosova? Jeste, ali to su dve različite stvari. Dakle, mi nismo mogli podržimo izveštaj. Mi smo predlagali da dođe do nove rezolucije Narodne skupštine Republike Srbije koja bi simbolizovala to nacionalno jedinstvo gde bismo upravo doneli te određene zaključke u koji smo se složili. Da nema priznanja lažne države Kosovo, da predsjednik uputi pisma ruskom i kineskom predsjedniku da spreče bilo kakav ulazak nezavisnog, takozvanog nezavisnog Kosova i Ujedinjene nacije, da se Skupština u buduće mnogo više uključi i bavi ovom tematikom, da neće biti dozvoljeno da se formira zajednica srpskih opština po nekakvom kosovskom ustavu ili zakonu ili kao nekakva nevladina organizacija. Dakle, vi ste sve to čuli i vama to nije bilo dovoljno da vi, recimo, prihvatite izveštaj kao znak dobre volje i tog političkog konsenzusa da je važno da imamo tu jedinstvenu platformu ili politički konsenzus oko najvažnijeg nacionalnog pitanja. Evo zašto. Pod jedan, izveštaj je simbol stare politike koja je krahirala, koja je bila loša i mi na taj način nismo mogli da joj damo bilo kakav alibi posle 10 godina pogrešne kosovske politike. Sa druge strane, da je ovo o čemu sam sad govorio ušlo u nekakvu rezoluciju, u nekakav zaključak te sednice Narodne skupštine, mi bismo glasali za to, mi bismo to podržali i mi smo to u ostalom tražili. Ono što je predsednik usmeno obećao, stavimo na papir i onda svi glasamo jedinstveno i da to obavezuje svaku buduću vlast, ne samo ovu, da mora da bude u funkciji odbrane i očuvanja Kosova i Metohije u sastavu Srbije. Kako vama zvuči obrazloženje gospodina Obradovića? Pa, rekao bih da je gospodin Obradović, ja naravno nemam nikakvu nameru da govorim gospodinu Obradović kako on treba da vodi svoju političku stranku, ali mislim da je propustio priliku da pokaže jedan odgovorniji odnos prema i pitanju Kosova i Metohije i države Srbije. Dakle, on je mogao na isti ovaj način da diskutuje i u svojoj diskusiji da kaže sve ovo što je sada rekao. Dakle, i ono što je rekao predsedniku i sve zamerke da stavi, ali i da podvuče. Uprko svemu tome, da bismo poslali poruku i Albancima i međunarodnoj zajednici, a i Srbima na Kosovu da shvate da nisu sami, nego smo svi zajedno sa njima i uz njih, ja ću bez obzira na to što ste, podržati ovaj izveštaj, jer on je onako se desio pa se desio. E, to bi bilo državotvorno. To bi bilo odgovorno. A mi to nismo dobili. Mi smo dobili dve situacije u Skupštini, odnosno dve vrste nastupa u Skupštini. Jedni su došli da pričaju i da šalju poruke svom biračkom telu, a drugi su došli da šalju poruku svojoj Twitter zajednici, kako sam pljunuo Vučića, kako sam mu svašta rekao, kako sam ga opsovao i tako dalje. I to je bila poruka. Meni je žao što gospodin Obradović sada nije rekao kako se zove rezolucija koju su oni predložili Skupštini. A voleo bih da i o tome porazgovaramo i da pričamo o tom odgovornom pristupu. Dakle, kako se zove rezolucija? Zove se rezolucija o okupiranom Kosovu i Metohiji, pošto to jeste naša osnovna teza da su Kosovo i Metohija pod okupacijom. Dobro, i da Narodna skupština to treba da konstatuje. U redu. Odlično. I sada ja vas pitam, ako vi to kao Narodna skupština konstatujete, šta da radimo dalje? Dakle, to nije samo, ja bih samo još jednu stvar dodao, dakle, ovo je juče sa zvaniče strane sa dveri, gospodin Obradović se neće ljutiti, ovo je prosto nešto što je, jel tako, Kosovo i Metohija pod okupacijom, pod NATO okupacijom. Ako vi proglasite okupaciju jednog dela teritorije, nema tu rezolucija. Znači, prva tačka, taj deo teritorije je okupiran, druga tačka, nalaže se vojsci i policiji da taj deo teritorije oslobodi. Treća tačka, ova odluka stupa na snagu odmah. E, to vam je rezolucija. Ne 18 tačaka koliko njihova rezolucija ima. Te ovaj ne sme ovo, te onaj ne sme ono, oni treba da uradi ono, onaj ne bi smeo da uradi ono. Nema toga. Nema rezolucije. Rezolucijom se sloboda ne donosi. Ako je okupacija, onda je rat. Ja bih samo voleo da se to tako kaže. Dakle, da ne zavijamo priču u oblande. Da ne pričamo o tome kako, eto, to je okupacija, pa ćemo mi to da vratimo u Savet bezbednosti Ujedinjenih. Kako ćemo da vratimo? Ja taj deo nisam čuo također. Evo, pričat ćemo. Kako ćemo, ne, molim vas. Kako ćemo da vratimo? Kada smo mi bili ti koji su to izmestili iz Ujedinjenih nacija. Mi, država Srbija, to što je bila druga vlast, to jednostavno nas ne oslobađa odgovornosti za postupke koje smo sami proizveli. Što znači da ne postoji, samo da objasnimo gledaocima, dakle ne postoji mogućnost da se sada... Teorijski mogućnost postoji za sve, ali faktički... Naravno da postoji. Pa kako? Pa sami ste priznali da postoji. Teorijski? Pa teorijski postoji mogućnost da sad padne meteor i da nas više nema. I to je teorija. Ako dozvolite da objasnim... Ali ajde, molim vas, recite mi kako. Gospodin Jovanov je tačno primetio, naša država je, nažalost, pogrešnom politikom prethodne vlasti izmestila pregovore na temu Kosova i Metohije
iz Saveta bezbednosti Jedinjenih nacija u Brisel, odnosno u Evropsku uniju. Kao što je tada tražila da ti pregovori budu izmešteni u Evropsku uniju, tako sada nova vlast, odnosno više nije nova nego 10 godina stara, sadašnja vlast, može da traži da ti pregovori budu vraćeni i da traži od podršku. Od koga da traži, gospodine? Od Ujedinjenih nacija. Ajde samo tu da zastane. I od koga biste vi dobili podršku za tako nešto? Pa od više od polovine država sveta koje ne priznaju lažnu državu Kosovo. Kako vi to znate? Pa zato, pa znate koje... Jeste vi razgovarali sa svima njima na tu temu? Ne, nego se radi o tome... Država treba time se bavi. Zašto postoji Ministarstvo spoljnih poslova i naša diplomatija? Da zahtevaju od svih onih koji nisu priznali nezavisnost Kosova, da nam pomognu da se tema Kosova i Metohije vrati u Savet bezbednosti Sjedinjenih Nacija, da imamo saveznike Rusije u Kini i gde ne može da prođe ništa što je na štetu naših interesa, kao što je slučaj u Briselu. I tu samo jedan primer da navedem gospodinu Jovanovu. Kako se to desilo? Da su Sjedinjene Američke Države naprasno dobile svog pregovarača u Briselu u liku specijalnog izaslanika Escobara i zašto naša vlast istovremeno ne traži recimo da Rusija pošalje svog specijalnog izaslanika i da ona učestvuje u briselskim pregovorima? Eto, recimo, drugog rešenja, ali, dobro, ako to, mislite da ne može... Baš na tu temu, Escobar, to, pošto smo slušala sam, pratila sam sednicu 2 dana i na tom je i odgovorio, čini mi se, predsednik Vučić kad je rekao, pa šta sad mi treba da pitamo Sjedinjene Američke Države koga će da šalju? Ne. Da smo mi toliko... Nisam, nažalost, dobio reč da odgovorim predsedniku na to. On je u pravu. Ne možemo mi da određujemo šta će da radi Amerika. Ali mi određujemo u kakvom formatu pregovora ćemo mi učestvovati. Ako su pregovori u Briselu, šta tu radi Amerika? Zašto onda ne učestvuje Rusija? Znači, samo tražimo diplomatsku ravnotežu da bi naša pozicija bila lakša. Jer su i Amerika i Evropska unija sponzori kosovske nezavisnosti. Ali evo, gospodin Bradoviću, dakle, vi kada pričate o toj okupaciji, kada ste to pomenuli, vi, u oktobru mesecu prošle godine vi ste bili moj gost i tada je takođe bila vrlo napeta situacija jer su specijalne kosovske snage upale na sever Kosova i vi ste rekli da sledeći put ako se to desi, onda bi trebala srpska vojska da uđe na sever Kosova, da zaštiti naš narod i to bi faktičko značilo otpočinjanje rata. Sa kim biste vi, dakle, da li vi mislite da bi se građani složili sa takvom akcijom? Dakle, šta bi se sa Srbijom desilo tada, gospodine Obradoviću? Imam 3 rečenice odgovora na to pitanje. Pod jedan, i predsednik Republike je rekao da nikada više neće biti Oluje i da neće dozvoliti stradanje našeg naroda. Pod dva, ako neko progoni vaš narod i sprema mu novi genocid, vi kao država morate da reagujete, to je vaša obaveza, zato postoji vojska u svakoj državi sveta i svaka država sveta bi reagovala. I pod tri, nije korektno od kolege Jovanova i njegovih ostalih stranačkih drugova da jednu alternativnu, drugačiju politiku prema Kosovu i Metohiji od njihove, na što mi imamo demokratsko pravo, predstavlja kao ratnu huškačku. Ne radi se o tome, radi se samo o drugačijoj politici. Mi prosto smatramo da u Briselu, a to je predsednik Republike priznao, nemamo prijatelja, nemamo saveznika, ne možemo ništa da uradimo. Hajmo onda da probamo da prebacimo format pregovora tamo da imamo saveznika. I to je samo razlika, nema nikakvog poziva na rat. Nikome normalno nije do rata. Ali da morate braniti sobstveno stanovništvo ako je ugroženo, pa morate. To je uloga države. Ja zaista... Sve ovako lepo zvuči. I to je ono što je suština cele ove priče i one politike koju smo nazvali neodgovorno. Da vi pričate nešto što znate da ljudima prija uhu, iako znate, a ja sam uveren da gospodin Obradović vrlo dobro zna šta znači ovo. Znači, gospodin Obradović nije toliko naivan da ne zna da okupacija znači rat. I to kako je sam rekao sa NATO-om. Znači, po NATO okupacijom. To znači da NATO treba da isteramo sa okupiranog dela teritorije. Mi smo to, koliko znam, pokušali 99. i građani Srbije koji žele da podrže još jedan pokušaj, treba da podrže politiku gospodina Obradovića. Dakle, koma je do šlema, čizama i tako dalje, to je ta politika. To nije, ja nisam rekao da je to ratno huškačka. Vi ste sami tako definisali. Ja ne kažem da je ratno huškačka, ja kažem da je neodgovorna. Što se tiče Ujedinjenih nacija, da, postoji veći broj zemalja koji nije priznao nezavisnost Kosova nego što je priznao. Ali, ako bi došlo do pokušaja da se ovo vraća na način na koji smo mi, kažemo, dakle, malo smo se zavitlavali, malo smo mislili da to ide sa Evropskom unijom, ne sviđa nam se kako to ide sa Evropskom unijom, pa i sad mi bismo da vratimo sve na staro, nema veze, prešli smo se malo, izvinite što smo vas deranžirali, ajde mi to vratimo kako je bilo. Jel vi stvarno mislite da bi sve ove najveće sile, a to su Sjedinjene Države, Velika Britanija, Francuska, Nemačka i tako dalje, sele skrštenih ruku i rekle, ajde da vidimo kako će to Srbi sad ovo da izvedu i kako će njima da pomognu Kina i Rusija i kako će Kina i Rusija da nas pobede u organima Ujedinjenih nacija. Pa naravno da bi iskoristile sve svoje metode za zavrtanje ruku svima kojima treba da se zavrne ruka, naravno to ne može da dođe. I zato govorim da je to neodgovorno.
Ja bih voleo da to tako može, ali ne može. Mi moramo da shvatimo da određene akcije naše proizvode određene posledice i da budemo svesni tih posledica i da u skladu s tim posledicama se ponašamo. Ne možete se ponašati kao razmaženo dete. Uradio sam nešto, e sad mi se ne sviđa to što sam uradio, poj pike na važe, idemo iz početka. Ne idemo iz početka. Da vratimo stvari u Savet bezbednosti. Da, tamo su Kina i Rusija, ali tamo su i zemlje koje su priznale nezavisnost Kosova. Tamo su i Sjedinjene Države, tamo je i Francuska, tamo je i Britanija. I one imaju pravo veta. I šta ćemo s tim? Dakle, nije to baš tako jednostavno kao što se predstavlja, to hoću da kažem, kao i sa ovom okupacijom. Da li bih više voleo, ko to ne bi više voleo da ima srpskog vojnika i srpskog policajca na Kosovo i Metohiji, a ne da ima neke NATO vojnike, KFOR ili ne znam nijakoga. Pa ne postoji takav na svetu. Pa ne da nikome da kažem, neću nikome da dozvoli da kaže da bi to više želeo nego ja. Ali je jednostavno pitanje da li to realno ili nije. Ne možete da kažete da je deo... Još jedna stvar je važna. Ovo, gospodine Obradoviću, znači odricanje od rezolucije 1244. Jer smo mi opet dozvolili stranoj vojsci da dođe na Kosovo i Metohiju pod UN nekim plaštom, onda smo opet sami neke stvari dogovarali. Tako da kažem vam, jednostavno moramo biti svesni svojih, odgovorni i da razmišljamo o posledicama svojih poteza. Da ne dovedemo zemlju u još težu situaciju nego u kojoj jeste. I još jedna stvar na koju sam dužan, izvinite mi. Dakle, nije sporno da je predsednik rekao da ćemo braniti srpski narod i hoćemo braniti. I kao što vidite, i drugi vrlo dobro shvataju da smo ozbiljni i da se ne šalimo sa tim. Ali ovo, da proglasimo okupaciju, ovo bi se protumačilo kao naš agresivni akt. Jer nemojte zaboraviti da najveće zemlje sveta i NATO pakt Kosovo doživljava kao nezavisnu državu. Dakle, ona nije član NATO, ali bi oni to doživjeli kao napad na NATO. I s druge strane, vi ovim direktno ulazite, kao što sam rekao, u sukob sa samim NATO-om. I ljudi, to je neodgovorno. To je neodgovorna politika. Posledice bi bile katastrofalne. Ja samo o tome pričam. Dakle, samo još nešto... Dozvolite kratak odgovor. Teza je ipak dosta, da kažem, teška optužba. Jeste, a... Dakle, da se razumemo, zašto država Srbije, odnosno Narodna skupština Republike Srbije, treba proglasiti okupaciju? Zato što po međunarodnom pravu, nakon proglašenja dela naše državne teritorije pod okupacijom, nikada i ni na koji način taj deo naše državne teritorije ne može postati nezavisna država. To je jedna brana bilo kakvom budućem pokušaju da se do kraja zaokruži nezavisno Kosovo. Pa i ovo je brana što kažemo da nećemo da priznamo nezavisnost. Ne, ne, ne. Dozvolite samo po dva. Dakle, to ne znači nikakav rat sa NATO paktom. Dakle, NATO će se povući sa Kosova i Metohije kao što se povukao iz Afganistana. Doći do promene geopolitičkih okolnosti u svetu. Čekamo to vreme, radimo za to vreme, pripremamo saveznike za to vreme i ne odustajemo od toga da Kosovo i Metohija budu u punom ustavno-pravnom nadležnosti i suverenitetu države Srbije. To je naš cilj. Nije lako, da se razumemo. Ja nisam naivan, niti sam nerealan, niti sam nekorektan prema vladajućem režimu. Nijednoj vlasti u Srbiji nije bilo lako u posljednjih 30 godina. Svima sam bio opozicija. Ali nisam opozicija državi. Razumem koji su pritisci trenutno da se prizna lažna država Kosovo, da pređemo na neku novu armaturu koja znači priznanje nezavisnosti, da bude model dve Nemačke ili ko zna koji model, sigurno nije neki koji je na našu korist. Dakle, razumem to. Samo mislim da je odgovor naše države neodgovarajući i da mi imamo prostora diplomatskog da se obratimo saveznicima. Evo, mi još uvijek nismo tražili hitnu sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, što imamo pravo, a u ovom trenutku se pravi vojna i policijska baza na severu Kosova i Metohije, gde je nikada nije bilo. To je dovoljan razlog da alarmiramo Savet bezbednosti, da kažemo šta je ovo. Ovo je kršenje rezolucije 1244. Neće sad Vučić da govori na sednici Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. To je potpuno drugi format. Ovo je posebna sednica samo na temu Kosova i Metohije. Dobro, i šta bi bilo na toj sednici? Diplomatskih rešenja. Ali ajde sad da razradimo i tu temu do kraja. Prvo, rekli ste, ako se donese rezolucija i ako mi proglasimo deo teritorije okupiranim, taj deo teritorije nikad ne može postati nezavisna država. Taj deo teritorije... Po međunarodnom pravu. Taj deo teritorije, po njihovom tumačenju međunarodnog prava, odavna nezavisna država za kompletno najjače zemlje Evrope i Sjedinjene Države i još jedan deo... A zašto onda traže da ih mi priznamo? Ako su nezavisna država? Ja ne kažem da mi prihvatamo da je to. Pa naravno da bez našeg priznanja toga nema. Ali ja govorim kako oni gledaju na stvari. I zato mislim da smo s ovim, ako ste već ovo mislili, s ovim smo zakasnili, dakle, od proglašenja te nezavisnosti, te kvazi tvorevine koja sebe naziva Republika Kosova. Dakle, kasnimo.
opet kasnimo. S druge strane, opet kažem, ovim se odričemo rezolucije 1244. To je jako veliki problem. Treća stvar, da zakažem, da tražimo hitnu sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. I do sve sa tela da kažem, šta se desilo na toj sednici? Šta će da rade na toj sednici Amerikanci, šta će da rade Francuzi, šta će da rade Britanci? Da kažu, evo, došli Srbi, ajde im ispunimo to. Pa naravno da neće. I treća stvar, šta je alternativa? Da idemo u Brisel, da imamo je da sponzore kosovske nezavisnosti. Vidite, vi nemate alternativu nego da se krećete u okviru koji vam je dat, pokušavamo da ga menjamo, ali je nemoguće to tako tek tako promeniti jer smo sami taj okvir napravili. Mi smo sami sebi zadali okvir u kome ćemo da igramo. Mi smo izabrali da borac iz Čačka i OFK Kikinda igraju na stadionu OFK Beograda. To smo sami izabrali, vi i mi. I onda posle kažemo, aj znate, stadion je malo džombast. Pa ne, interesuje što je zoma, sami se tražili. Ali kad je ovdje da vas pitam ovo, gospodin Ivanov, dakle, da li smo mi da vidimo to odvajanje mita kada govorimo o Kosovu i šta je realnost? I vi ste za skupštinskom govornicom rekli Srbije je potrebno suočavanje sa realnošću, upravo ste malo pre govorili o toj realnosti, ali da je problem što živimo u epovima i pesmama, ne sagledavamo ono što nas okružuje. Dakle, šta je danas ova realnost kada govorimo o Kosovu? Realnost je da za jedan deo sveta to predstavlja nezavisnu državu. Da drugi deo sveta, veći deo sveta, to ne priznaje. Da mi pripadamo geopolitički, mi smo, ako to tako posmatrate, u geopolitičkom ofsajdu. Jer smo daleko iza linije koja razdvaja ta dva dela sveta. I da mi moramo da se krećemo u tom okruženju u kome se nalazimo. Ukoliko želimo da preživimo. Također sam rekao da imamo dva paralelna procesa. Jedan je da se borimo za očuvanje Kosova, a drugi je da moramo da radimo na tome da drugi deo Srbije živi. Dakle, da se razvija, da ekonomija raste. I to da pomirite, izuzetno je teško. Dakle, ja sam siguran samo da ovom politikom mi ne bismo došli u situaciju da, ni da sačuvamo Kosovo, a ni da sačuvamo preostali deo Srbije koji bi posledično bio razoren. Dakle, što se tiče epova i tako dalje, to je, kontekst je bio sledeći. Dakle, da jednostavno mi volimo da slušamo ono što nam prija uhu. To je ova priča. To je okupirano, mi ćemo osloboditi. Promenit će se geopolitičke okolnosti. Kad? Šta čekamo? Ko da pobedi u Americi? Jel pobedio Trump? Jeste. Jesmo slavili Trumpe Srbine? Jesmo. I šta se desilo? Ništa. Jesu promenili? Jel neko stvarno misli da će Sjedinjene države, Evropska unija, nego najveći broj zemalja Evropske unije, promeniti svoju politiku? Neće. Da će promeniti svoju odluku? Neće. Tako. Neće. I suština jeste u tome da mi stalno nešto čekamo. Mi čekamo da propadne Amerika i onda ćemo mi pobedonosno da se vratimo na Kosovo i Metohiju. A ja vas pitam onda kako dalje. Dakle... Jer onda opet dolazite u jedno pitanje. Dakle, da li će tamo biti Srba kada se budemo vratili? Kada će to biti? Šta radimo u međuvremenu? Ako je Srbija ekonomski slabašna i ukoliko Srbija ne može da pomaže Srbima na Kosovo i Metohiji, a ako nema dovoljno sredstava, ne može. Ko će nas dočekati na tom Kosovu i Metohiji 2750 ili ne znam nije koje godine kad se promene geopolitičke okolnosti? Dakle, mi se bavimo time da čekamo propast nekih imperija, kako se to popularno zove. Mi čekamo da propadne ovo carstvo, ono carstvo, da bi se ne znam šta desilo. Okej je to, samo u međuvremenu treba da živimo. I u međuvremenu ova zemlja treba da na neki način se razvije i funkcioniše. I mislim da je to problem. Gospodin Bradoviću, dakle, šta je za vas realnost kada govorite... Ovde već sa većinom ovog dela izlaganja, Jovanova, mogu da se složim, da se razumemo. Samo ekonomski snažna država može da se bavi svojim građanima na čitavoj teritoriji Srbije, pa tako i na Kosovo i Metohiji. Tu ćemo se lako složiti. Ono što je ovde, po mom mišljenju, rekao bih, važna takođe realnost. Realnost je i da Amerika više nije jedini svetski policajac. Realnost je da NATO više ne može da bombarduje koga hoće i da je hoće. Ne može još od Sirije, pa od Ukrajine. Rađa se jedan novi geopolitički svet, Rusija, Kina, Brazil, Južnoafrička republika, Indija, to su velike svetske sile, zemlje BRICS-a, zemlje Šangajske saradnje. Evo danas je bio izuzetno važan i veliki sastanak velikih zemalja ovoga sveta i po broju stanovnika i po vojnoj, političkoj i ekonomskoj moći. Dakle, sve te zemlje su nama naklonjene, priznaju naš teritorijalni integritet i suverenitet, što je veoma važno. Ja sam javno čestitao aktuelnoj vlasti na tome. 18 zemalja je povuklo priznanje Kosova. Još 7, kako predsednik tvrdi, ima u fioci. Dakle, to je 25 zemalja. Znači, nešto se menja. Nije još 25 priznalo nezavisno Kosovo. Ali to vama nije bilo dovoljno da podržite ovaj izveštaj, iako on nema nikakvu obavezujuću notu. Pazite, ja se trudim da budem objektivan. Ono što je dobro, ja sam otvoreno rekao, dobro je što niste uveli sankcije Rusiji, svaka čast.
I nemojte da pomislite da menjate tu politiku. Sa druge strane, dobro je što ste radili na otpriznavanju, kako se kaže, odnosno poništavanju priznanja lažne države Kosovo od 25 zemalja. To govori o jednoj geopolitičkoj tendenciji da se stvari okreću u našu korist. Znači, samo treba izdržati. Ne smemo sada, u ovome trenutku, da se pod pritiscima iz Brisela i Vašingtona, zato što oni žele da slome našu vlast i našu državu, da mi nešto ipak potpišemo u ovim sada složenim ukrajinskim geopolitičkim okolnostima, da se mi na bilo koji način povučemo. I to je jedino što mi kažemo. I ako to vlast ne bude uradila, ja ću opet reći svaka čast. Ali, gospodin Bradović, evo da, dakle, vi ste... Ali, samo malo, mene ovo podsjeća na jednu drugu politiku koja je bila tokom bombardovanja, gde je bilo ljudi, pojedinaca i ovako koji su govorili, ako izdržimo još malo, raspašće se NATO pakt. NATO pakt i danas postoji, a mi se ni danas nismo oporavili od bombardovanja. Dakle, tačno je, dešava se geopolitička promjena u svetu. Ali geopolitičku promjenu u svetu ste imali u periodu od 1914. do 1918. Geopolitičku promjenu u svetu ste imali od 1941. do 1945. To su geopolitičke promjene u svetu. A mi ćemo sada da kažemo, e, sad ćemo i mi da učestvujemo u geopolitičkim promjenama, mi ćemo da se opredeljujemo i ne znam nija šta, pa ćemo i mi da budemo deo, da navijamo za ove ili za one. Ne. Mi smo u prošlom veku, i Bora Jović je tu jednu knjigu napisao sa odličnim naslovom Kako su Srbi izgubili vek. Mi smo potrošili vek na geopolitičke promjene, ostali bez miliona stanovnika. Dakle, kada pogledate koliko smo stradali u Prvom svjetskom ratu, pa u Drugom svjetskom ratu, pa to kažete sa nekom normalnom demografijom koja bi bila, koliko bi danas Srba bilo na Balkanu, a nama se sad kaže ne, ajmo opet u to da proglasimo okupaciju Kosova od strane NATO-a, da ajmo još jednom, da mi idemo da arbitriramo ko će od velikih sila i svjetskih policajaca da bude nama bliže ili dalje i tako dalje. Dakle, ja ne sporim nikome pravo da se igra filma Tri karte za Hollywood, da bude za Ruse, za Amerikance, za ovo, za ono, a mi smo za Srbiju. Dakle, gledamo ono što je naš interes, naš osnovni interes je da u ovim svjetskim sukobima, pogledajte šta se dešava, pa evo ga Kavkaz, ponovo se kako se zove, zakup. U redu. Pogledajte Jemen, dakle, ginu ljudi svakog dana po celom svetu, geopolitički se ovi takmaci o kojima gospodin Obradović govori, sudaraju svuda. Nemoj mi da dajemo povoda da se preko, na našim leđima tu. Ali, znate što meni je ostalo, gospodin Obradović, objasnite mi ovo, dakle, evo, više puta ste sad i ovde rekli da Srbija nema prijatelje na zapadu, treba da se okrenemo Rusiji i Kini, pa onda kažete da... A nije to, izvinite, nije to baš tačno. Srbija nije da nema prijatelja na zapadu. Srbija i nema sagovornike na zapadu po pitanju Kosova i Metohije. Dobro, ja citiram ono što gospodin Obradović kaže, vi ćete nam objasniti da li imamo prijatelje ili ne. Oko ekonomije i oko drugih stvari. Ali koja može da nas zaštiti ako to tražimo. Dakle, hajde mi to objasnite šta to znači. Šta treba da tražimo i kako mislite da nas oni zaštite? Evo da budem precizan što se tiče Zapada. Naravno da je u Evropskoj uniji ima 5 zemalja koje nisu priznale nezavisno Kosovo. To treba izuzetno da poštujemo i da sa tim zemljama posebno negujemo bilateralnu saradnju i prijateljske odnose. Sa druge strane, što se tiče konkretno vašeg pitanja, dakle, mi, čini mi se, nismo upotrebili kapacitet naših saveznika koji mogu postići određenu diplomatsku ravnotežu u tim pregovorima. Naveo sam vam jedan konkretan primjer. Ako Sjedinjene Američke Države imaju nekog bočnog učesnika u tim pregovorima, iako je to potpuno van formata, iako ne vidim koja je logika toga, iako ne znam kako je do toga došlo, zašto ne bismo poslali istu takvu molbu Ruskoj federaciji da i ona ima jednog izaslanika, kao što je bilo ranije u pregovorima oko Kosova i Metohije, i da onda i ruski predstavnik učestvuje, jer on to sigurno neće biti na našu štetu. Ali to samo može da nam pomogne. Samo sekundu. I šta još? Šta je problem? Dobro, dakle, osim izaslanika, šta još? Dakle, mi tražimo to. Ali mi nismo tražili izaslanika Sjedinjenih Država, Boško. Mi nismo tražili da se Escobar uključi, nego su oni sami doneli odluku da ga uključi. Pa ko je branio Rusima da sami kažu da se uključuje? Pa ko im je rekao nemojte? Ko je rekao Kinezima nemojte da imate pregovorače? Čekajte, kada vi, gospodine Ivanov... A mi ćemo da ih molimo pa ćemo da ih mi uključujemo. Pa ne možemo mi da uključujemo nikom. Samo jedno pitanje, vrlo praktične prirode. Kada vi, gospodine Ivanov, dođete u Brisel i sednete ovako za sto, znate da je to format uz posredovanje Evropske unije. I odjednom ovde na ovom mestu sedi neki Escobar. Da li vi pitate, izvinite, gospodine, po kom osnovu ste vi ovde? Da, postavite pitanje predsedniku Sjedinjenih Država i to je jako mudro. Ne, nego vi kažete ne, samo vi sedite i učestvujete u ovim razgovorima ako nemate pravo, sedite ovde. Da. Poenta je da je jako mudro i za Srbiju je jako blagotvorno i to bi bilo delotvorno za naš dalji razvoj, za našu odbranu i Kosova i svega ostalog, da imamo
takav jedan odnos i da kažemo ko si ti tamo, šta si ti došao ovde, ajde beš kući u Vašington, ovde mi pričamo sa Evropljanima. To bi bilo ovako vrlo... Ne, to vrlo nisam mudro. Rekao. Zašto ne pozovete predstavnika Rusije da on sedne sa druge strane stola? Zato što nismo pozvali ni Escobara. Zato pozovete predstavnika Rusije. Ali zašto Rusija, ako je toliko velika Evropsko... i prijatelj čekajte. Sa Srbijom? Zato što je to naš interes. Ako Evropska unija, sačekajte, ako Evropska unija, koja je, po čijim okriljem se odigravaju ti razgovori, ako ona prihvata da prisustvuje Escobar, to je pitanje za Evropsku uniju, ne nas. Oni nas pozovu i kažu, razgovaram. Trebalo je, dakle, Rusija da kaže, i sada evo dolazimo do te neodgovorne politike. Što ne pozovete Rusiju? Ok, i mi pozovemo Rusiju i Evropljani kažu, gde ćete vi? Gde ste vi krenuli? I šta ćemo mi onda da kažemo? E sad mi nećemo da učestvujemo uopšte. Zašto? Zato što niste zvali Rusiju. A ja kažem opet, koje, ali odlično, znači, prekidamo, kada je odlično, znači, prekidamo, odlično, meni je ovo super, prekidamo razgovor, odnosno, meni je super, ne drago prekidamo, mi, drago nego nastavljamo kad ruski predstavnik bude prisutan. Znači, do tada ne razgovaramo, obustavljamo razgovore, pardon, ispravljam se, obustavljamo razgovor, proglašavamo okupaciju, i to je naša politika. Dakle, proglasimo okupaciju... I tražimo hitnu sednicu Savjeta bezbednosti i na kojoj ne može da se usvoji ništa, jer ovi koji priznaju... I u Briselu ne može da se usvoji ništa. Dobro, ja vam sad kažem za ono što ste vi rekli. Ja vam kažem za ono što ste... Pa upravo to vam govorim. Znači, vaša politika je krahirala. Ama nije politika krahirala, mi se nalazimo u tom okviru. Svaka politika, vaša politika, bilo koja politika se nalazi u tom okviru. Dakle, nema tu kraha ili ne kraha, vi se borite da pomerite ovoliko jedan papir. Dakle, to je poenta svega. Dakle, te velike priče, da se uključe Rusija, da se uključe oni, pa kako da se uključe? Ali izađite iz okvira, okvir vam je nametnut. Na putu Srbije u Evropsku uniju nećete ostvariti očuvanje Kosova i Metohije zato što vas ucenjuju. Da na putu u Evropsku uniju morate da priznate nezavisno Kosovo. Izađite iz tog okvira. Boško, nije tačno. Znate da to nije tačno i ponavljate uporno to što nije tačno. Zahteva priznanje lažne države Kosova. Koja vam zahteva uvođenje sankcija Rusiji. Koja vam zahteva Europride. Dobro. I... Hoće li biti Europride u subotu? Boško, Kosovo je previše. Boško, ja znam da je to vaša tema, ali Kosovo je za mene mnogo ozbiljnija tema. Ne, to je isti paket. Isti paket ucenja iz Brisela. Za mene Kosovo je mnogo važnija tema nego Europride. Ali hajmo još jednom da se... U pitanju je isti model ucenjivanja. Nije nama, Minja i Boško, nametnut okvir razgovora u Evropskoj uniji. Mi smo ga tražili. Jeste tražili Escobara? Mi smo ga tražili. Dobro, što ste se sad uputili Escobara? Da li će Evropska unija da zove, prihvati Escobara ili neće? Ali ne morate vi da ga prihvatite. Dobro, znači da obuhvatimo, da prekinemo predgovore. I da kažemo američkom predsedniku, nemoj više šalješ nikome. Ne, nego ćete slušati sve što vam Amerikanci i kažu i briselske birokrate. A vi ćete da proglasite okupaciju i da ratujete protiv Amerikanaca. Ja sam ovo želeo da čujem. Ja sam samo ovo želeo da čujem. I hvala gospodinu Bradoviću što je na kraju ispao korektan, jer vidim da po televizijama ide i nikako ne govori naziv svoje rezolucije i suštinu onoga što ona jeste. Dakle, drago mi je, dakle, to je to. Rad sa NATO-om i prekid razgovora sa Amerikanicima. Vidite, šta se zove manipulacija, ali Aleksandar Vučić. Pa hvala na tome, to je za mene kompliment. Ali nije to manipulacija. Zaista potpuno izvrtanje mojih reči. Ali gospodine Bradoviću, zar nije u svojoj vlasti upravo spočitava da ima dobre odnose sa Rusijom, sa Kinom? Dakle, zar nije to da se... Ako predsednik Vučić ima, a ima dobre odnose sa Rusijom i Kinom, zašto ih ne pozove kao partnera u pregovarački proces? Boško, to je kao kada bih ja pozvao vas u Minjinu emisiju. Znači, ne možemo mi da pozivamo, može predsednik Vučić da... Tražili ste na kraju krajeva, on je to prihvatio, da se obratimo pismom i obratit će se pismom. Ali ne možemo mi da pozivamo, kako se zove, učesnike tog razgovora. Ne možemo mi da budemo ti koji će da kažu, ej, ajde dođite na župu koju pravi komšija. Ja sam zvala vas i gospodine Jovanova. Pa ne, vi ste zvali... Ajde da i tu budemo do kraja istrije. Vi ste zvali Mutovca, zvali ste Aleksića, pa ste zvali vas niko nije teo da dođe. Ne, zvala sam gospodina Borka Stefanovića, dakle nije prihvatio. Zvala sam tačno gospodina Lutovca, takođe je imao svoje razloge. Ali niste zvali Escobara? Što kaže ti? Niste zvali Escobara? Da. To je poenta. Ne, poenta je u tome da ne možete vi... Ali ja odlučujem koga ću zvati. Tako je. I tako Evropska unija odlučuje koga će da primi, koga neće. I vi sada mislite da bi stvarno u ovim geopolitičkim okolnostima oni prihvatili Rusiju kao bilo kakvog sagovornika? Oni od Rusije danas prave parija državu sa kojom niko na svetu ne sme da razgovara. Mi smo jedini u Evropi, Aleksandar Vučić je jedini lider u Evropi koji nije uveo sankcije Rusiji.
Jedini. I trpimo strahovit pritisak zbog toga. I sada kaže, e, sad mi ćemo da uključimo... Ali, gospodine Jovanov, nije Evropska unija čitav svet. Postoji ogromno čovečanstvo mimo Evropske unije koje nije uvela sankcije Rusiji, koje ne priznaje nezavisno Kosovo. Dakle, okrenimo se saveznicima. Zašto idemo u Brisel kad tamo nema saveznika? Pa zato što ako krenemo ka saveznicima istočno, naići ćemo na Evropsku uniju. Ako krenemo ka saveznicima severno, naići ćemo na Evropsku uniju. Ako krenemo ka saveznicima južno, naići ćemo na Evropsku uniju. I ako krenemo ka saveznicima zapadno, naići ćemo na Evropsku uniju. Kao što rekao, mi smo u geopolitičkom ofsajdu. Dakle, ovo nije 48. da je linija razdvajanja Rumunija, Mađarska, Poljska, Češka, Čehoslovačka i tako dalje. Dakle, ova nova zavesa za koju kažu zapadnjaci da je Putin postavlja, je postavljena mnogo istočnije u odnosu na to. A mi se nalazimo negde ovde. I vi sad kažete nama, saveznici, kako će ti saveznici, pa kako, videli ste šta su uradili Sergeju Lavrovu? Dakle, ti mali igrači NATO i Evropske unije, nismo mu dali da preleti da dođe u Beograd. I vi onda kažete, uključite Rusiju, ne znam nijak gde. Pa oni neće da čovjeku daju da sleti u redovnu posjetu, znači po svim mogućim međunarodnim pravnim normama. Ali, gospodine Bradoviću, dakle, slušajući sada, gospodine Jovanovo, dakle, vi ste vrlo često, dakle, koristili taj izraz okupacije, da treba vratiti Kosovo pod ustavnu i pravnu nadležnost. I onda kad vas pitaju novinari, dakle, kako biste vi to uradili, vi kažete da zamolite Rusiju da pošalje nekog svog izaslanika, da pošaljete pismo. I to je to. Dakle, vaša borba, pripremajući se za ovu emisiju i kada pričate o Kosovu, dakle, mogla sam da vidim, dakle, jedina borba koju ste vi na neki način pokazali, to je 10 dana štrajka glađu, koju ste govorili tada o tome, 11. dan ste prekinuli štrajka glađu, čak ni u tom štrajka glađu, dakle, nisu vam se pridružili vaši članovi pokreta Dveri. Dakle, jel mi o toj borbi govorimo? Ne znam sad kako ste došli do štrajka glađu. Ja nisam dozvolio nikome... Pa zato što sam čitala o svemu šta se pričaju, o čemu ste sve govorili. Ja nisam dozvolio nikome iz Dveri da se pridruži štrajku glađu, jer smatrao sam da je dovoljno što ja štrajkujem u ime svih nas. I onda kada ste se pridružili, dakle, ovo ste izjavili gospodinu Ševraliću, dakle, da se pridružujete njemu, i to ne samo zbog očuvanja Kosova i Metohije, u sastavu Srbije, na prvom mestu zato, zbog kršenja Ustava i tako dalje. Dakle, to je jedino ono što smo mogli da vidimo od vas kao neko konkretno rešenje. Dakle, prvo, ja nisam na vlasti nego u opoziciji. Kada budem na vlasti, moći odeluje mnogo konkretnije nego što mogu iz opozicije. Pa da li, za ono što nudite, dakle, treba da dobijete podršku... Iskreno rečeno, imat ćete i čime, pošto smo vojsko obnovili, znači proglasite okupaciju i imate vojsku kojom ćete da ratujete. Da ste svoju ideju u prethodnom periodu htjeli da realizujete, ne biste imali čime. Stvar je u čvrstoj politici jedne države koja se ne odriče dela svoje državne teritorije. Saglasan sam. Koja traži saveznike i priprema teren, obnavljajući i ministarstvo za Kosovo i Metohiju vlade Republike Srbije, za pomoć građanima Srbije na Kosovo i Metohiju, za podršku Srpskoj pravoslavnoj crkvi na Kosovo i Metohiji, za diplomatske aktivnosti širom sveta u odbrani Kosova i Metohije u sastavu Srbije. Pa zar to ne radi, dakle, ova vlast? Dakle, zašto mislite da ova vlast se ne bori na jedini mogući način koji ima? Vidite, oni tvrde da je to jedini mogući način. Ja tvrdim da to nije jedini mogući način. A na osnovu čega vi tvrdite? Pa na osnovu svoje političke procene i svoje političkog programa. Dakle, i to je zapravo i bio poenta tog našeg sukoba. I predsednik Vučić je nastupio tako kao vi sad, Minja. Znači, ovo je jedini mogući način. Dobro, ja ne nadam, ja pitam samo da li je... Ali ovo nije jedini mogući način. Ne, meni je ovo odlično. Ovo je odlično. Dakle, mi treba da državu dovedemo u stanje eksperimenta. Da mi probamo. Da mi probamo ovako, ovo što se radi sad trenutno ne valja, ali pošto nismo probali da proglasimo okupaciju i da NATO pakta na delu teritorije i da otvorimo sukup s NATO paktom, da probamo ponovo. Dobro, čekaj, da li je ovo prilike? Ovo je prilike kao ona pesma Bore Đorđević, Srbin je lud, Srbin je poklet, jednog ga ubiješ, on hoće opet. Ajmo još jednom da probamo. Ne, da pogledamo rezultate. 10 godina pregovaranja Briselskog i Vašingtonskog sporazuma, predato srpsko pravosuđe, srpska policija, telekomunikacije, energetika, na kraju priznate i lažne lične karte, odnosno lažna dokumenta lažne države Kosovo. Imate odluku Ustavnog suda Srbije iz 2013. godine, kojom se poništavaju pregovori i sporazumi koje je potpisao Borko Stefanović u vreme prethodne vlasti. I o slobodi kretanja, i o diplomi, i o katastru, i o raspuštanju srpskih opština na Kosovo i Metohiji. Te odluke Ustavnog suda su obavezivale ovu vlast
da ne ide putem Borka Stefanovića. Međutim, ne. Oni su nastavili politiku Borisa Tadića i mi imamo problem sa tim kontinuitetom pogrešne politike. Dakle, da li je moglo da se prekine tamo? Zašto niste ispoštovali odluku Ustavnog suda Srbije iz 2012. i 2013. kojim su poništeni Borkovi sporazumi? Prvo, gospodin Obradović... Muk ili šta je problem? Tražim samo da ugao iz koga ću... Pošto mi predsjednik nije odgovorio na to pitanje, ovako mi možete. Kako ste to prekršili odluku Ustavnog suda Srbije i niste poništili Borkove sporazum? Gospodin Boško Obradović... Može li da se odgovori na ovo pitanje? Gospodin Obradović, dakle, je zamera Borkove sporazume ovoj vlasti, ali ne zamera Borkove sporazume Borku. Dakle, ova vlast je kriva za Borkove sporazume, ali Borko Stefanović nije kriv za Borkove sporazume, pa zajedno sa Boškom Obradovićem potpisuje, ovo je vaš potpis, potpisuje ugovor s narodom. Znači, nije Borko kriv za Borkove sporazume, nego smo mi krivi za Borkove sporazume, valjda retroaktivno. Dakle, evo, Boško Obradović prvi, a Borko Stefanović, evo ga peti. Zajedno potpisali sporazum sa narodom, ovo je sa vašeg sajta, dakle, objavili se sporazum sa narodom, u kome nema ni jedna jedina reč o Kosovu i Metohiji. Ni jedna jedina reč. Ni Kosovo, ni Metohija, ni Kosovo i Metohija, možda ima poneko i. Dakle, onaj ko nama prebacuje Borkove sporazume je oprostio Borku što je potpisao, sa njim pravio koaliciju, dakle, ovo nije... tek tako, ovo je koalicija, 1 od 5 miliona, zajedno su šetali i tako dalje, posle su se raspali, kako je već bilo. E sad, nije Borko, dakle, kriv, krivi smo mi. Ajmo da vidimo što se tiče pravosuđa i policije. Dakle, ne, da vidimo što se tiče odluke Ustavnog suda iz 2013. poništi Borkove sporazume. Šta bi sa tim pojela maca jezik? Dakle, zajednički dokument UNMIK-a i Savezne republike Jugoslavije... Vidite kako izbjegao odgovor na suštinsko pitanje. Nisu ispoštovali odluku Ustavnog suda. Nije to suštinsko pitanje. To je i predsjednik Vučić prećutao. Gospodin Obradović, nije to... Govorio je više sati, više desetina sati. Naravno, kad ste ga pitali, valjda ste ga zvali da govorio na suštinsko pitanje. Sporazum. Vidite da nema ni sad odgovora. Evo, vidite kako... E, to je suština. Ne, suština je da je ovo nervoza. Dakle, ajmo sad bujicom reći da zatrpamo Milenka da ne može da kaže ništa. Nema odgovora, nema odgovora, gospodine Jovanov, meni je drago. Meni je drago da ste pred očima čitave javnosti pokazali da ste prekršili odluku Ustavnog suda i da nastavljate putem Borka Stefanovića. Ajde me onda pustite da nastavljam da se upropaštavam, a vi uživajte u mojom upropaštavanju. I pustite me da govorim. Hvala vam puno. Dakle, zajednički dokument UNMIK-a i Savezne republike Jugoslavije, novembar 2001. godine, dakle, čuveni sporazum Čović-Hakerup, govori se multietničko sudstvo na Kosovu i Metohiji koje će uživati poverenje svih zajednica da se razmotri na imenovanje sudija i tužilaca iz redova Srba sa Kosova u kosovskom sudstvu. 2001. godina, ne briselski sporazum. Ajmo dalje. Administracija. UNMIK potvrđuje da će zastupljenost Srba i Kosova i Metohije u privremenim institucijama sa upravi biti približno proporcionalna njihovoj zastupljenosti. Dakle, hoćete da kažete da taj kontinuitet morao da se nastavi zbog potpisivanja svih tih... O tome se sve radi. Ne može. I juče Ivica Dačić vam je objasnio, ali vi niste slušali, niste ni bili možda tu, pošto ste došli, ne znam u koje doba juče, na sednicu, tako da ne znam kako znate koliko je predsjednik govorio, budući da je on došao čovjek u 10 sati, izašao u 23:50 iz te sale, vi ste došli negde oko 19. Možda su vam pogrešno prepričali šta se dešavalo u Skupštini. Ja sam očekivao da ste se vi borili da uđete u Skupštinu, da biste prisustvovali sednicama, a vi se izborili da uđete u Skupštinu i onda gledate na televiziji šta se dešava ili vam prepričavaju. Dakle, imate vi svoje mesto u prvom redu i možete da vidite šta je bilo. Dakle, Ivica Dačić je objasnio šta se dogodilo sa tim. Ivica Dačić je objasnio da je to pokušano da se uradi, međutim, prosto to nije... U platformi je bilo iz 2013. godine. Dakle, što se tiče Borkovih sporazuma, nije bilo realno. Zato što je to država potpisala i kraj priče. Vi ne možete, jednostavno dovodimo sebe u situaciju... I to ste pominjali da zbog tih nekih loših odluka u prošlosti, dakle, sada moramo da se suočimo opet sa tom realnošću. Ali nisu to, da budem potpuno iskren, i minja, da budem potpuno iskren, nisu to odluke u prošlosti koje se odnose samo na Borka i na bivšu vlast. Ne, ne. To su odluke u prošlosti da se tri opštine sa juga Srbije pripoje socijalističkoj autonomnoj pokrajini Kosovo i Metohija, ili Kosovo, kako se već zvalo u to vreme, da bi jedan komunistički funkcioner tako dobio svoje mesto u Saveznoj skupštini. To su takve odluke. To su odluke Ustava iz 1974. To su odluke srpskih komunista koji su ćutali na komunističko uništavanje Srbije. To su naše odluke. To je posledica dugog niza pogrešnih odluka. Šta nam u narednom periodu sledi? Borba. Kada govorimo o pritiscima, kada govorimo, dakle, da li sada sledeće što treba da se reši,
reši, to jeste mi još nismo rešili to pitanje registarskih tablica. Tako i nećemo prihvatiti nikada ono što oni traže. I pokušavamo, i sada pogledajte još jednu činjenicu samo, molim vas. Sve sporazume koji su potpisani pre Briselskog sporazuma koje je potpisala vlada u kojoj je predsednik Vučić bio prvi potpredsednik. Danas Albanci traže i međunarodna zajednica da se primenjuju. A mi tražimo način kako da ih tumačimo u našu korist. I kada su u pitanju Borkovi sporazum i kada su u pitanju... Ali, postoji samo jedan sporazum od koga beže ko đavo od krsta. I nikako neće njegovu realizaciju. A to je Briselski sporazum. Dakle, nikpo koju cenu. Dobro, šta se dešava sa tom zajednicom srpskih opština? Dakle, to je ono što se... A neće da sprovedu. Postavljalo kao pitanje. Mi jednostavno nećemo, i mi smo krivi što oni neće. I vi dalje pregovarate, oni neće da sprovedu ono staro, a vi dalje pregovarate nešto novo. Naravno, jer nam je osnova svaki dan pregovora... Ja mislim da ste katastrofalni pregovarači. U redu, to je vaše pravo da tako mislite. Ja samo mislim da ste i pored toga trebali da glasate za izveštaj i da pošaljemo dobru poruku. Vi ste izabrali da ne glasate. Ali ja samo mislim da mi pregovore moramo da vodimo, jer alternativa je... Izlazak iz pregovora za koje bismo mi bili optuženi. Niko neće da optuži svoje čedo koje su napravili na divlje na Kosovu. Dakle, niko neće tu kvazi državu, tu Frankenstein državu, pod znacima navode državu, duplim znacima navode državu, da optuže da su oni krivi. Ali da li jedan od razloga zašto se dešavaju ti pritisci, to smo takođe mogli da čujemo u Skupštini, tu presudu Međunarodnog suda pravde kada govorimo o nezavisnosti Kosova. E, dobro ste to spomenuli. Predsednik Rusije, Vladimir Putin, često koristi to za Krim i Donbas, pa onda zbog toga je negde cilj da se što pre reši pitanje Kosova, kako više niko ne bi koristio taj argument, ili... Pogledajte šta kaže tadašnji ministar inostranih poslova, odnosno šef srpske diplomatije, što je posebno interesantno. U vreme Demokratske stranke i njihove vlasti, to su ovi što su se posle podelili, pa gospodin Obradović s njima potpisao sporazum sa narodom. Dakle, Kosovom se bavilo ministarstvo spoljnih poslova. Šta vam to govori? Znači, ne kancelarija, ne ministarstvo za Kosovo za koje ste vi zalažete, nego ministarstvo spoljnih poslova. A između ostalog sada, Jeremić je ustvrdio, dakle, Wikileaks, 10 State, 9661, Depeša 30. januara 2010. Jeremić ustvrdio da je srpska strategija s Međunarodnim sudom pravde predstavlja samo, pazite sad ovo, pametan diplomatski i politički potez, znači genijalan, ne pametan, koji će omogućiti srpskoj vladi da izađe iz kosovskog problema i fokusira se na domaće reforme i evroatlantske integracije. Dalje, Belgrade 08, Belgrade 1, 2, Vuk Jeremić, zameniku pomoćnika američkog državnog sekretara Stuartu Jonesu, govori da njegova vlada nestrpljiva da dekosovizuje srpsku politiku. I sad pogledajte, oni nas juče ceo dan ubeđuju kako je zapravo Srbija pobedila pred Međunarodnim sudom pravde. Pa zašto je Vuk Jeremić hteo da podnese ostavku tada? Zašto su bili ko pokisli kada su čuli? Znači, oni su se igrali državom. Njima je to bio manevar. Kao da ta... To mišljenje neće da proizvodi nikakve posledice. I onda nam kažu, znate, nije to obavezujuće, to ne mora da se primenjuje. A onda vidite u dokumentima da i tekako primenjuju svaku zapetu. Ali šta danas? Svaku zapetu koju mogu da tumače. Vidimo da je gospodin Lajčak danas imao ponovo razgovore s Albinom Kurtijem. Dakle, imamo još svega nekoliko minuta, moramo na pauzu da idemo. Zato vas pitam. Dakle, mogli smo da čujemo da nam predstoji ta nova armatura. Tako je. I to je ono o čemu je gospodin Obradović govorio. To je ono što oni sada pokušali. Ali ko su naše crvene linije? Nema priznanja, ni eksplicitnog, ni implicitnog. I nema pogroma nad Srbima na Kosovo i Metohiji. Tačka. Dobro. Idemo na kratku pauzu, pa se onda vraćamo u studiju. Dakle, nastavljamo razgovor. Milenko Jovanov i Boško Obradović su moji gosti. Gospodin Obradović, hteli ste nešto da dodate? Da, pažljivo sam slušao kolegu Jovanova i nisam želeo, naravno, da ga prekine. Mislim da je bolje da svako od nas može da izloži u potpunosti svoje argumente. Vratio bih se na poentu. Nikada, kao Srpski pokret Dveri, nismo bili na vlasti. Nemamo apsolutno nikakve veze sa bivšim režimom i pogrešnom politikom iz toga vremena. Da, potpisali smo sporazum sa narodom kao zajednički apel opozicije za slobodu medija, slobodu izbora, boru protiv korupcije. Ne vidim ništa sporno u tome. Nikada nisam imao programske, ideološke sličnosti sa pomenutim kolegom Borkom Stefanovićem. Naprotiv, bio sam veliki kritičar Borkovih sporazuma iz toga vremena. Samo da se vratimo na poentu. Dakle, vlast je veoma često, pa evo i sada u ovim citatima, sklona kritici pogrešnih poteza bivšeg režima. Što sam i ja sklon i sa čim se apsolutno slažem.
Ali onda kada su došli na vlast, obećavajući će poništiti Borkove sporazume. I kada je Ustavni sud Srbije, pazite, najvažnija naša pravosudna institucija, to Ustavni sud Srbije, doneo odluku da poništi Borkove sporazume, što bi zapravo bio ispravan put kosovske politike, jer su njegovi sporazumi bili antiustavni, oni to ne čine, ne poštuju odluku Ustavnog suda Srbije, već nastavljaju Borkovim putem, idu još dalje potpisivanjem Briselskog sporazuma. Dakle, to je ozbiljan problem. To je ozbiljan problem. To je kršenje Ustava Republike Srbije, kontinuitet loše Tadićeve politike i predaje institucija države Srbije na Kosovo i Metohiji separatističkoj vlasti. Oni danas sede sa Kurtijem u vladi u Prištini. Oni su danas deo lažnih institucija, lažne države i vlade i skupštine u Prištini. Oni danas teraju srpske tužioce i sudije da se zaklinju na ustav lažne države Kosova. Pazite, to oni će reći teška je situacija, to mora, ljudi dole treba da prežive. Sve ja to razumem. Ali korak po korak priznajete nezavisno Kosovo. I tu se mi ne slažemo. Ne slažemo se zato što postoji nešto što je život i što je realnost i postoji nešto što je politika u Beogradu daleko od te realnosti. Dakle, ako vi kažete srpske sudije ne treba da učestvuju u pravosuđu na tom Kosovu, oni ga zovu nezavisno, mi kažemo to su to privremene institucije. Ok, gospodin Bradović prihvata terminologiju oni koji su priznali nezavisno Kosovo, ja ne prihvatam. Vi izađete iz ovog studija i neko vas napadne. Da li biste više volili, recimo da vam se to desi na Kosovo i Metohiji, recimo u Klokotu, koji je okružen albanskim mestima, da li biste više volili da vam sudi sudija Srbin ili da vam sudi sudija Albanac? A vi ćete se složiti sa mnom, ako ste jule korektni, da smo imali i u bivšoj državi, dakle SFRJ, situaciju gde su albanske sudije oslobađale Albance za ozbiljna zlodela nad Srbima. Koja je nama zaštita? Koja je zaštita za taj narod? I ja vas ponovo pitam, ako ne zaštitimo taj narod da ostane tamo, koga ćemo da dočekamo kad se promeni geopolitička situacija, kad propadne Amerika, propadne NATO i sve to? Koga ćemo da zateknemo na Kosovu? Nije dobro. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar koja se tiče sporazuma sa narodom, dakle, razradili su sve. I kako će medije da podele, i kako će pravosuđe, i kako se ne vratimo. I sve su razradili, ali reč je o Kosovu. Ja to nisam rekao ovo. Ja to nisam ni očekivao od Borka Stefanovića. Ja da sam na njegovom mestu Kosovo ne bi spomenuo ni pod razno. Ali sam očekivao od Boška Obradovića. A on ga nije... A ja tu krivim gospodina Obradovića, zašto on se nije izborio da u tom sporazumu bude neka reč o Kosovu. Dakle, to je pitanje, to je problem. U redu. Da sada pređemo osnovno još 10 minuta. Dakle, vidim samo nekako da mi sami ovde, govorim, mislim na vas političara, ne možemo da nađemo taj zajednički konsenzus. Ne znam kako ćemo onda da rešimo to pitanje sa nekim drugima koji imaju potpuno drugačije mišljenje, ali dobro. Dozvoli jednu rečenicu samo u tom pravcu. Ja ne mislim da ova naša alternativna politika prema Kosovu i Metohiji i kritika postojeće politike vlasti je tu zbog da nešto našteti državi Srbiji. Ja mislim da mi pokušavamo da damo možda i neki dodatan pogled, dodatan predlog, dodatnu podršku vladajućem režimu da se bolje bori za Kosovo i Metohiju. Ali možda bi neko rekao vama, gospodine Bradiću, bilo bi fair, dakle, ako su oni prihvatili da pošalju ta pisma i Zapadu, i Kini, i ne znam, i Rusiji, i tako dalje, da možda, iako taj izveštaj nema neku obavezujuću notu, da bi bilo fair, da ste i pokazali samo da to stave na papir kao zaključak Narodne skupštine koji ih obavezuje, dakle, i ja ću da potpišem. Ali hajde da se vratimo, evo, ostalo još 5 minuta, dakle, na ono što okupira takođe našu javnost, to je da je MUP donao odluku da neće biti, da je zabranjen Euro Pride. Međutim, mogli smo čujemo da opet organizatori koji kažu da će šetnje biti. Je li za vas negde poražavajuća ta činjenica da je odluka doneta takva kakva jeste? No ne, ovo je tema, gospodine Obradović, meni dozvolite samo jednu rečenicu na kraju. Neko kaže šta je ono što je njegova politika u tom smislu, a ja ću onda reći na kraju šta im da kažem o tome. Evo, da prvo konstatujemo nekoliko osnovnih činjenica. Europride nije zabranjen. 7 dana u Beogradu se održava Europride sa 130 javnih događaja. 130 javnih događaja u okviru Europride-a 2022. teče u Beogradu ovih 7 dana. LGBT populacija ima predsjednika vlade Republike Srbije, evo sada su ga iz Srpske napredne stranke kandidovali. Pa gde su ugroženi?
Šta je problem? Pa recimo, zar nisu ugroženi, gospodine Obradoviću, kada vi kažete da ste pozvali građane da ostanu budni po pitanju LGBT paradiranja Beogradom, da budu spremni da iznova izađu na nove litije porodične šetnje kako bi odbranili našu decu od LGBT propagande? Dakle, nije li ovo pretnja LGBT populaciji? Vi branite decu od LGBT ljudi, gospodine Obradoviću. Ne, ne. Pa, citirali ste, svako je mogo da čuje šta sam rekao. Ne bavim se uopšte LGBT populacijom. Nego? Bavim se odbranom tradicionalnih i porodičnih vrednosti. A kako se bavite? Našao sam 6 udžbenika u kojima su ubačeni sporni LGBT sadržaj gde se promoviše homoseksualizam, biseksualizam, promena pola, transrodne osobe i sve drugo što je suprotno onome što je naša tradicija, naša vera, naše porodične vrednosti. Da li je normalno da devojčica treba da se osjeća kao dečak, da menja pol, da ide na hormonske terapije, hiruške intervencije? Kako je to vezi ima sa šetnjom, gospodine Obradoviću? Ima, zato što je to javni prostor. I neko želi da šeta srpskom prestonicom, da vređa javni moral, tradicionalne porodične vrednosti. A vi želite da njima zabranite? Ne. Mi želimo da se poštuje ustav i zakoni. A kada neko vređa javni moral, ta manifestacija mora se... Kako se vređa javni moral, gospodine Obradoviću, tako što će neko da prošpa iz bezbednostnih razloga? Znate kako izgledaju gej parade širom Evrope i sve? Znam, da. Jeste videli kako to izgleda? Bila sam, da. Ono kad muškarac vodi golog muškarca kao kera na povodcu. Jeste gledali te scene, niste? Molim vas, pa ajde sad, nemojte to... A čekajte, ne znate da to postoji. Jer hoćete da Beograd tako izgleda? Mi nećemo da Beograd tako izgleda. Ali kako ste vi tako glasni? Dakle, najglasniji ste kada je Pride u pitanju, a niste glasni kada je, recimo, porodično nasilje u pitanju, pričate o tim vrednostima i tako dalje, a niste tad, nisam vas čula da ste toliko glasni. Pa niste pratili naše saopštenje, naše reakcije. Odlično pratim sve. Apsolutno smo uvek i na svakom mestu... Osim saopštenja, šta ste vi konkretno uradili? Čekajte, nismo mi država. Država reaguje i štiti one... Koje su vaše ideje, predloze vi da bi se nešto konkretno, dakle morate prvo da kažete biračima, ljudima, građanima... Pa što ne pitate one iz vlasti da reše taj problem? Pa ja pitam vas sad. Pa mi smo ponudili rešenje, porodična politika, gde će država staviti porodicu na prvo mesto. Podršku mladim bračnim parovima, roditeljstvu. Jel ja imam neke veze sa ubistvom žena u porodičnom nasilju? Dobro, koliko je, pošto se bavite porodicom, bavite se time, koliko je žena ubijena? Ubijeno je više desetina žena samo u ovoj godini. Dakle, ne znate broj, dakle 20 žena je do sada ubijeno. Pa eto, vidite da sam tačno rekao. Pa dobro, dakle, zato vas pitam, dakle, podrivate nekako druge ljude da budu agresivni prema LGBT zajednici zbog čega? Kada i kako? Kada i kako, Minja? Nikada i nigde nisam pozivao na nasilje. Ne mešam se ni u čiju privatnost, nikome ne želim zlo, nikoga ne mrzim. I mi nismo agresivni prema njima, oni su agresivni prema ovome društvu. Kako su agresivni, nemojte molim. Srbija je prva pravoslavna zemlja. Oni šta sve trpe, dakle nemojte stvar. Pozvolite da samo onda ja objasnim to. Retka je prilika. Dakle, Srbija je prva pravoslavna zemlja u kojoj se na silu organizuje Europride, prva zemlja u jugoistočnoj Evropi, prva zemlja van Evropske unije. Zašto Beograd? Ko to nama nameće? Neka prava je Evropska unija ako su to njihove vrednosti. To nisu naše vrednosti, razumete? Ali ću uvek biti spreman da zaštitim svakoga pripadnika LGBT populacije ako je na bilo koji način diskriminisan. Pa onda podržite ovu šetnju. Ali da šetaju, da krše javni moral, da promovišu nemoral, da promovišu skaradnosti, da dete ima tatu i tatu. To nije normalno. Dobro, jel mogu ja sad, dakle, dve stvari još samo... Evo, recite za kraj, dakle, da. Hoće li država uspjeti da zaštiti građane u... Pa ne, pravo je pitanje da li će oni dozvoliti Europride u subotu. Ja tvrdim da hoće. Prvo, Srbi nisu deo u koaliciji sa Kurtijem. Srbi imaju mesto po ustavu, oni kažu ustavu, mi kažemo aktu privremenih institucija, mesto u vladi takozvanog Kosova i bolje je da budemo tu nego da Kurti nađe svoje Srbe koji će da sprovode njegovu politiku. To je pod jedan. Pod dva, juče se provlačila teza kako su svi Srbi sa Kosova kriminalci. To nema veze sa gospodinom Obradovićem, on to nije govorio, neki drugi su govorili. Reći ću na kraju što se ovo tiče. Dakle, da su svi Srbi sa Kosova kriminalci, to je vrlo opasna teza koja direktno odgovara Aljbinu Kurtiju, čija je ideja da Srbe sa severa Kosova prikaže kao kriminalce, da bi razdvajao on i branio on Srbe od Srba. Jer će onda on da se pojavi kao veliki spasilac i da zaštiti srpski narod od kriminalaca sa severa Kosova. To je teza koju su ponavljali, nažalost, i u našem parlamentu. I najzad što se tiče Prajda i što se tiče svega toga, ja mislim da bi najbolje bilo za našu zemlju da mi pokušamo da našim desničarskim organizacijama objasnimo da su u prištinskoj vlasti sve homoseksualac do homoseksualca, da je tamo sve go gej do geja
i da pored ove okupacije onda jurnu da spreče tamo tu jednu državu punu geva i da tako dođu do Ja bih predložio da vi geparadu prebacite u Prištinu. Zašto organizujete ovdje? Organizujete u Prištinu. Potpuno tako bi bilo što... I to je onda realizacija njihovog programa. Dakle, država je donela svoje odluke, država će realizovati svoje odluke i nema potrebe da na bilo koji način pravimo toga. Da li vas Evropska unija pritiska da ipak bude organizovan Evo Pride? Odgovorite na to pitanje. Srbija vodi svoju politiku bez obzira na sve pritiske. Evo da vidimo šta će biti u subotu pa da se vidimo minja ponovno. Nadam se da će sve proći kako treba. Hvala vam na gostovanju, hvala i vama što ste bili uz Euronews. Vidimo se sljedećeg četvrtka, tačno u 21 čas. Prijetno.